A Ljubo je napravio takva jedno, dva, tri gesta, kada čuje da je neki makro izuzetno jak, da je izuzetno jak, njemu nije teško da sedne u auto, 1000 km da ode, da ovi mu kažu to je taj, on pogleda Švaba 2 metra, 130 kila, 40, a on kaže nećemo ovde, zna nekog gde stanuje, kaže znam. Oni odu, Ljuba sedne na prag sam, ovi sede i spavaju u kolima, Ljuba mu sedi drugo jutro do 5-6 sati na pragu, ovaj dođe, kaže, Pena, misli klošaru, beži sa vrata. Jer Ljubar nije bio visak, on je 1,80 m imao, otprilike. Niti kad je obučen, izgleda na nešto, da. Međutim, Ljuba je bio Ljuba, on je bio mašina. Ja sam se s njim rvao. On je imao jednu atomsku energiju koja je bila slična samo visokom naponu. Ono kad vas drmne napon od 10.000 volti, to je bio Ljuba. A imao je konjske mišiće. Znate zašto kažu konjske mišiće? To je onaj, u narodu postoji ta izreka, ima konjske mišiće, jer su ranije nisu postojali automobili, traktori, dizel, pa to vuče nešto, nego su konji sve vukli. Od pamti veka, od kada? Posljednjih 100 godina postoji auto. A konj postoji od... Je žalio nekad što nije, on je počeo da se bavi boksom. Da. Je žalio što nije napravio veliku bokser karijere, on to pričao. Nije žalio, ali je, evo primjer, jedan u Radničkom, da. Boksu je on sa Kragujevačkim Radničkim, boksu i mi svi gledamo. I Ljuba sad, pošto je išao u srednju, polusrednja, on kaže sad dođe i šapne onome srednjašu, oni se zagrevaju tamo, tu smo mi, tu je bio Milić, drug, tu smo mi svi. I on kaže, slušaj, bato, ti si dobar tehničar, imaš duge ruke, ovo ono, ajmo malo ovako, pape, malo, fajter, ono, to, nemoj, slušaj da me nakautiraš, ako me nakautiraš, ja ću ti mamu posle. I onaj ga gleda, ne poznaje ga dobro, i sve misle, nosi se, upam, šta ti meni to? I krene. I on tupe, op, Ljuba ne može da se snađe. Ovaj ga kljuca na distancu, ne ulazi u klinč. I Ljuba ništa, završi se meč, on je op, proglase onoga za to i on ništa, skine se, sve gleda, čeka, ovaj u svlačionicu i sad u svlačionicu ima par njih, trener, ovi se preslače, oni ovo, ono, da i Ljuba uđe u svlačionicu i udri, oskoči trener, prebi trenera, prebi još dva boksera tamo, njih petor uvati i složi se. Znači Ljuba je bio za četvrtu rundu. Da, kaže, sam ti rekao mamu ti jedem tvoju, da samo malo, kaže, ti me tamo iškljuca, kaže, osramo ti me. Da, ali znači on, bilo je, to je u stvari bio razlog, možda nije bio disciplinovan, nije trenirao ili nije na tehniku polagao. Ljuba, to je ide, znate kako, on nije mogao da raspolaže tehnikom zato što kod njega kad se upali mašina, kad mu se upali onaj njegov N, kad se upali onaj lav u njemu. Ja sam teo baš nešto da kažem na tu temu malo pre. Ljuba gubi svest. Ljuba gubi svest. Znači ima ljudi... Zamrači mu, kažu, pao mu mrak. Ima ljudi takvi. Jel to to? Da. Nikada, ovo ništa. Ja sam nailazio na ljude, pobijem se s njim, misleći dva šamara dosta. Ma kakvi, ne možete. On ne može da se umori. To ono kada mu puca, to su ljudi interesantni, izgubi svest, najbolje. Izgubi se i postane mašina jedna koja je nezaustavljiva, niti može da se umori. E, Ljuba je bio to. Sa Ljubom, evo primjer Džambu. U sedmom paviljonu gledamo mi televizor, Džamba je gore na drugom spratu, a kad se zatvori paviljon ima onaj gelender na sredini i tu se mi spuštamo i penjemo gore da idemo u svoje sobe. I Džamba, pošto je bio stalno u svađi sa Ljubom, ne u svađi, nego ono bla, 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 bla. Džamba nema 60 kila, da. A Ljuba vežba po ceo dan, Ljuba je Ljuba. I ide Džamba dole, oni gledaju film ovako, a ja, Rustem i Paja, gledamo još njih dvoje, troje, gledamo drugi program RTS-a, bila je neka zabavna muzička emisija. I Džamba silazi dole, da, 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 i gunđa.
ali ono kao pičke jedne ovo, ono i tako da je. I Ljuba ga gleda ovako, ja gledam Ljubu kao vas, na samo da, sad da. Gelender. Ljuba ga gleda i ja vidim Ljubača skoči, ja kajem ju kuku, meni majku, ja dobar i sa džambom, a Ljuba mi u sobi, da. Ljuba, sa Ljubom sam od mali nogu. I ovaj, džamba, kako je džamba ovaj, sišao, sa džamba je nosi stolicu, ali lupo sa tom ono, metal onaj. I ovaj, kad je Ljuba skočio, a džamba vidi to, pa beži na staklo, trči ovako da uhvati staklo, jer džamba je već jednoga ubio sa staklom kad je bio u ovome, ovaj, Valjevu, da, u zatvoru. Ubio je jednog staklom. I veli on, sad ja ako stignem tamo, ja ću uzeti staklo, pa ću ja Ljubi, aha, nemoj da prilaziš. Ljubi? Pa Ljuba je neustrašiva zver, to ja ga uvek zezam, ja kažem šta si ti, lav ili ovaj tigar, da, jer ima dve razlike, možda niste znali, kakvu borbu vodi, kakvu borbu vodi tigar, a kakvu vodi lav. Lav vodi borbu da pobedi, a tigar vodi borbu da ubije, znači kod njega nema instinkt, mi ćemo se pobiti, ne. Mi ćemo, jedan će umreti od nas. To je Ljuba bio. Tigar je bio. To je ono pomračenje. Nema kraj. I tad je počistio sigurno i džambu. Pa sad, pošto sam ja na onoj strani, ja sam odmah, kad je Ljuba proletao pored mene, ja sam odmah potrčao, sam znao šta će biti. Da i džamba se baca ovako na prozor, kao šator lomi je ono staklo i Ljuba ga ovako uzima. I sad pošto Ljuba rvač, on ga uzima i baca ga ovako na zemlju, da, ali ga baca na leđa. I kako ga je bacio na leđa, ja stižem, ali on ga već drži ovako za uši i za kosu i svom snagom u potiljak, u beton. Ceo sedmak je zvonio od udarca. Jednom, drugi put, i ja, kako je on digao treći put, ja mu se bacim između nogu, između ruku. Da. Da. I kako sam se bacio ovako, ja vičem, ne brate, ubit ćeš ga, ne brate, ne, meni je do Ljube i do džambe, normalno. Jer džamba je bio u stvari koji poznavao džambu, kao što sam ga ja upoznao u sedmaku, jer par godina smo bili zajedno, večelije nas je razvajalo samo. Džamba je bio, to je ovaj od džeja, brate, od tetke, da. Isolero, džamba. Da, bome. Džambas, džamba. Da, bome. Ne bi ovaj pevač, kako se zove, ovaj... Džej. Džej ne bi ni postojao da nije bilo džambe. Džamba ga je tero da, ovaj, da njegov impretira njegove pesme. Njegove, jer on je u zatvoru pisao pesme Džamba, tako je.